meni je utoliko draže da sam ovde što se nadam da ću uspeti na bilo kakav način lično da vam pomogu. Znači, trener je tu što se tiče fudbala, što se tiče svega ostalog, tu nećemo da se mešamo, ali za sve druge probleme moja vrata su vam uvek otvorena da kao ljudi pre svega porazgovaram, jer vi jeste još uvek deca, ali ja vas smatram ipak dovoljno zreli jer nosite jedan teret. Znači, radnički u ovom gradu nešto što je tradicija, nešto što je ponos i svakom od vas treba da bude ponos uopšte što sedi danas ovde, a nadam se da ćemo biti još ponosniji svi ovako zajedno na okupu, kao što je trener rekao i kroz godinu dana, i da pokažemo da sa malo više truda i rada, jer jedino radom možemo nešto da uradimo, to budite uvereni, za godinu dana možemo da pričamo i o nekim dostignućima, znači, koja će svima nama služiti na ponos i na čast, a i tekako, nadam se, i isplatiti mu se. Eto, toliko, još jednom, da bude bez povreda i sa što više pobeda u narednom prvenstvu.